Ej, pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo se šetati po dvorištu. Pošto ne mogu da idem na ulicu još. Ali snimit ću kad budem išao još malo tam za neki 2 sata. Ili koliko. Na ulicu. A ne. Snimit ću kad budem to idem na ulicu pa onda ću vam izbaciti. Ali očekujte za 2 sata. Ili, svi se sabavite na Colin kanal, jer je on otišao tam kod tate, sad ne znam što tam radi, ne znam, sad šta tam radi, ne znam, bolje odavde da ide u školu, i onda, dodo odavde u školu, a ne tamo odande, tamo sa druma, on ide, evo sad ću vam pokazati, odande on ide. Evo, pogledajte. Evo, sad ću. Kazat ću sam da stignemo. Eno, ako vidite one kuće i ono, to je tam drum. Tamo kod druma su one kuće. I ono, uno datle ide. Uno datle ide. I onda, ne možemo da idemo nikad zajedno. E, zato nije nikako. A ovako, bit će epizoda danas samo za 2 sata ili 1. Tako ću prenkati druga epizoda. Sam da vidim nešto. Aha. Šta da kažem još? Šta još da kažem? Šta je mogo? Doviđenja, doviđenja.